protekli neki period višegodišnji obezbedio konstantno ulaganje države u zdravstveni sistem. Tako da taj trend se nastavlja i Pirotska bolnica je dobila dva nova vozila. Dobili smo ovaj kompletno opremljen sanitet za transport najtežih pacijenata do većih kliničkih centara. Tako da možemo samo da budemo zadovoljni onim što smo dobili. Šta je novo u odnosu na proteklu opremu koju smo do sada imali? Dobili smo potpuno najaktuelniji Zolov model defibrilatora. To je izuzetno renomirana firma. Aparat je prvo vrlo kvalitetan, drugo nudi opcije koje nismo imali u smislu kompletnog monitoringa pacijenata. Znači, bukvalno sve što imamo u intenzivnoj nezi možemo sada da primenimo u vozilu u toku transporta. Monitoriramo pritisak, EKG, kapnografiju, saturaciju kiselnikom. Postoje mogućnosti nadogradnje, znači da to još poboljšamo, znači aparat jednostavno nudi takve opcije. Pored toga nudi opciju eksternog pacemakera, nudi kompletno sve varijante za defibrilaciju i lečenje elektrošokovima, jer u tomu je i osnovna ovo namena. Pored tog defibrilatora u vozilu je 12-kanalni EKG aparat, tako da u bilo kom trenutku možemo tom pacijentu da snimimo i EKG. Ima aspirator, ima kompletno svu opremu vezanu za traumu, za reanimaciju, tako da jedno kompletno vozilo koje će samo povećati kvalitet zdravstvene zaštite u našem gradu.